Vraćamo se na poznati teren i danas ponavljamo nešto što smo u 7. razredu učili, a to su sintagme. Znači, bavimo se sintagmama. Na početku treba da postavimo sebi pitanje šta je to sintagma i kako je u rečenici prepoznajemo. U rečenici lepa reč i gvozdena vrata otvara, reč otvara vrata, reč je subjekat, imenica, otvara je predikat glagol, vrata su objekat, takođe imenica. I mi u ovoj rečenici već možemo da vidimo da su se neke reči grupisale i tačno znamo da lepa reč i gvozdena vrata čine nekakve grupe po značenju i po službi, jer vidimo da se lepo ne odnosi na otvaranje vrata, niti na vrata, nego na reč. Isto tako, ovaj atribut, to jest pridev gvozdena, opisuje nam vrata, a ne način njihovog otvaranja ili reči kojima govorimo. Prema tome, mi već po sopstvenom osjećaju možemo da kažemo da su nam se ovde reči grupisale i da imamo prvu grupu reči, to jest sintagmu lepa reč, dok je druga grupa reči gvozdena vrata i da je u pitanju grupa reči koja označava subjekat i grupa reči koja označava objekat. Ovde u ovoj rečenici subjekat i objekat iskazani su sintagmom. Definicija kaže da je sintagma skup od najmanje dve punoznačne reči koje povezuje zajedničko značenje i funkcija ili služba reči u rečenici. Ovdje imamo dve rečenice. Mops je lenj pas i lenj pas je debeo. Tražimo grupe reči, to jest tražimo sintagme. Odmah možemo vidjeti da u obe rečenice imamo identičnu sintagmu, izgledom identičnu sintagmu. Lenj pas je imenička sintagma, ali ovdje je njena služba različita. Kada kažemo mops je lenj pas, u pitanju je imenski deo predikata, dok u rečenici lenj pas je debeo, ovaj lenji pas označava subjekat, po službi reči u rečenici subjekat. Kada se sintagme nađu pred nama, iako nekada na izgled deluju gotovo jednako, one se po svojoj službi u rečenici mogu razlikovati i to je ta priča o grupisanju reči. Reči se grupišu po značenju i po službi. Kada imamo rečenicu kupila je simpatičnog psa, ova sintagma je po svojoj službi drugačija od rečenice simpatični pas je večito gladan ili od iste takve sintagme koja se nalazi u rečenici Marinin mops je simpatičan pas. Ajde sada probajte da odredite službu ovih podvučenih sintagmi. Kupila je, naravno, je predikat. Ona je nekakav neiskazani subjekat. Prema tome, ako je kupila simpatičnog psa, ovo bi bio objekat, to jest nekakva objekatska sintagma. Ako kažemo da je simpatični pas večito gladan, ko je gladan? Na to pitanje nam odgovara po svojoj službi subjekat. I kada imamo primjer Marinin mops je simpatičan pas, mops je simpatičan pas, ovdje govorimo o nekakvim osobinama. Prema tome ovo je imenski deo predikata. Na 3 mesta imamo 3 prema vrsti jednake, ali prema službi različite sintagme. Trebalo bi da se prisetimo onoga što smo učili prošle godine i što je veoma važno, da razlikujemo sintagmu od predloško-padežne konstrukcije, to jest da se podsjetimo toga da sintagmu čine najmanje dve punoznačne reči. Znači, predloge nećemo ubrajati u članove sintagmi. Ako imamo predlog plus reč, tu onda nije u pitanju sintagma. Evo, na primjer, kad kažemo kod kuće, sedim kod kuće na kauču i gledam u psa. Ovo kod kuće nije sintagma, nego je predloško-padežna konstrukcija, takođe kao i ovaj primjer kada gledam u koga, u šta gledam u psa. Međutim, ako bismo to proširili još jednom rečju, pa dobili primjer sedim kod svoje kuće i gledam u bucmastog psa, u ovom slučaju imamo dve punoznačne reči, svoje kuće i bucmastog psa, što nam je sasvim dovoljno da se formira sintagma.
predloško-padežne konstrukcije treba razlikovati od sintagmi, znači nisu bilo koja dva člana rečenice ili bilo koje dve reči sintagma. Probajte da mi rešite ovaj primer. Na listiću koji sam vam ostavila u učionici imate ovaj zadatak i probajte da mi razvrstate, da mi izdvojite iz primera sintagme i predloško-padežne konstrukcije. Rečenica kaže: vredan đak ide u školu, u učionici, na času, vrlo pažljivo prati nastavu, na srpskom uči o zabavnim sintagmama. Potrudite se da razmislite o pravilu koje kaže predlog plus reč nije sintagma. Naravno, vredan đak predstavlja sintagmu jer imamo dve punoznačne reči, pridev i imenicu. Vrlo pažljivo je prilog za način kako on prati nastavu, vrlo pažljivo. I šta imamo još od sintagmi? Zabavnim sintagmama. Na srpskom uči o zabavnim sintagmama i ovdje imamo pridev i imenicu. Međutim, predloško-padežnih konstrukcija u ovim rečenicama ima dosta. Imamo u školu, u učionici, na času i na srpskom. To je ono što je važno da razlikujemo, da ove predloško-padežne konstrukcije nisu sintagme. Rečenične članove možemo iskazati različitim sintaksičkim jedinicama i to je ono što je često pitanje na završnom ispitu, kojom sintaksičkom jedinicom je iskazan neki rečenični član. Evo nekih primjera. Ako kažem da osjećam glad, onda sam upotrebila reč. Ako kažem da osjećam veliku glad, tada sam upotrebila sintagmu ili grupu reči, skup reči. A ako kažem da sam jako gladna, u službi objekta upotrebila sam zavisnu rečenicu. Znači, u sva tri slučaja imamo različite sintaksičke jedinice, imamo reč, sintagmu i rečenicu. Kada dobijete na završnom ispitu pitanje kojom sintaksičkom jedinicom je iskazan neki rečenični član, možemo govoriti o reči, sintagmi i rečenici. Podsjetimo se sada nečega što je veoma važno, a to je razlika između sintagme i rečenice. Sintagma i rečenica su skupovi reči i jedno i drugo predstavlja skup reči, ali je razlika među njima velika. Sintagma je ta koja nema predikat, tačnije nema glagol u ličnom glagolskom obliku. Obratite pažnju, nisam rekla da u sintagmi nikada ne postoji glagol, već sam rekla da sintagma nema glagol u ličnom glagolskom obliku, jer na taj način postaje rečenica. Rečenica, za razliku od sintagme, ima predikat, glagol u ličnom glagolskom obliku. Iako su ovi skupovi reči na izgled slični, lep pas i pas je lep, čini se da su sastavljeni od istih reči, pas je lep postaje rečenica, jer ovo je skraćeni oblik pomoćnog glagola jesam. Na vašim listićima imate ispisane sledeće rečenice. Molim vas da u ovim rečenicama podvučete subjekte i da odredite kojom sintaksičkom jedinicom su subjekti iskazani. Rečenice glase: mi idemo u provod, moje društvo voli izlaske, ko izlazi mora biti doteran. U prvoj rečenici predikat je idemo i postavimo pitanje ko ide. Odgovor je mi. Mi je zamenica i u pitanju je reč, a rekli smo da su sintaksičke jedinice reč, sintagma i rečenica. U drugoj rečenici, kada se zapitamo ko voli izlaske, kao odgovor dobijamo moje društvo. Moje društvo je skup od dve punoznačne reči, što znači da je ovdje u pitanju sintagma. Ali u trećoj rečenici, kada kažemo ko izlazi, mora biti doteran. Ko izlazi je grupa reči, ali ona nije sintagma, već rečenica, jer u njoj imamo glagol u ličnom glagolskom obliku, glagol izlaziti.
Prema tome, u ove 3 rečenice imamo subjekte iskazane različitim sintaksičkim jedinicama. Na osnovu međusobnog odnosa među rečima sintagme se dele na zavisne i nezavisne, to jest na zavisne i one čiji su članovi u naporednom odnosu. Prošle godine smo govorili o rečeničnim članovima u naporednom odnosu i o nezavisno složenim rečenicama, tako da su ovo neki pojmovi koji su vama već poznati. Kako razlikujemo zavisnu i nezavisnu sintagmu? Sa nezavisnim sintagmama susretaćemo se ređe, zavisne sintagme srećemo na svakom koraku, pogotovo u zadacima u zbirci za završni ispit i na samom završnom ispitu, i te zavisne sintagme uvek imaju nekakav glavni član koji ih određuje, u njima je jedna reč važnija od druge. Dok u nezavisnim sintagmama imamo 2 ili više ravnopravnih reči gde one ne zavise jedna od druge, i da pogledamo sad kako to izgleda na primjeru. Ako kažem da verujem u ružičaste jednoroge, ja ovde u ovoj sintagmi ružičaste jednoroge mogu odrediti glavnu reč. Verujem u koga ili šta, verujem u jednoroge, što znači da je reč jednorog važnija od reči ružičaste. Ali ako kažem da verujem duboko i iskreno, onda ne možemo doneti odluku koja je od ove 2 reči važnija, pošto su obe jednako bitne. Te nezavisne sintagme koje smo pominjali malo pre, čiji članovi stoje u naporednom odnosu, zapravo imaju 2 ili više članova koji su jednaki, jednako važni i nikako ne zavise jedan od drugog i vrše istu službu u rečenici. Evo primjera, pošto ove sintagme sa članovima u naporednom odnosu ipak koristimo u svakodnevnom govoru. Petkom sam pospana i mrzovoljna, škola i časovi me nerviraju. U oba ova primjera vi ne možete dati prioritet ni jednoj obeleženoj reči. Obeležene reči naravno sačinjavaju sintagme, čiji su članovi u naporednom odnosu, ali ne možemo odlučiti šta je to što me više nervira, škola ili časovi. Dok je kod zavisnih sintagma priča potpuno drugačija. Njihovi sastavni delovi se razlikuju. Uvek imamo glavnu reč i barem jednu zavisnu reč koja nam čini sintagmu. Ta glavna reč je samostalna i ona nosi značenje sintagme, a ova druga zavisna reč je dopunjuje ili bliže određuje značenje te glavne reči. Na primjer, uzmimo primjer, evo ovdje imate obeleženo dobar pas. Ako kažem ovo je dobar pas, kako ćemo mi sad odrediti koji je glavni član ove sintagme? To je član bez kog rečenica ne može da funkcioniše. Mi ne možemo reći ovo je dobar, ali itekako možemo reći i preneti celovitu informaciju ako kažemo ovo je pas, što znači da je pas glavna reč ove sintagme. Torta od čokolade je zahtevna za pravljenje. Ko je zahtevan za pravljenje? Od čokolade je zahtevna za pravljenje? Nikako, već torta. Torta je glavni član sintagme. I evo ovaj treći primjer, visoki vrhovi planina. Vi vrlo često kada rešavate ovakve zadatke gde je izdvojena samo sintagma, date prioritet planinama zato što smatrate da su one ovde najvažnije. Međutim, ako bismo formirali rečenicu i rekli kroz moj prozor vide se visoki vrhovi planina, ne bismo nikako mogli da kažemo kroz moj prozor vide se planina, već se vide vrhovi. Prema tome, glavni član, to jest glavnu reč u sintagmi, uvek tražimo jer ćemo prema njoj odrediti i vrstu sintagme. Kao što smo već rekli, vrsta zavisne sintagme se određuje na osnovu vrste njene glavne reči. U sintagmi prvo pronađemo glavnu reč, vidimo kakva je ona po vrsti i na osnovu toga određujemo sintagmu. Prošle godine učili smo, to jest pominjali sve ove sintagme, imeničke, pridevske, priloške i glagolske, a ove godine u 8. razredu detaljno se bavimo glagolskim i nešto više priloškim sintagmama. Imenička sintagma, hajde da pogledamo primjer kako to izgleda. Ako kažemo da je pas čovekov najbolji prijatelj, ovdje imamo sintagmu čovekov najbolji prijatelj u kojoj je glavna reč obeležena velikim štampanim slovima, to je prijatelj. Ne možemo reći pas je čovekov, pas je najbolji, već ćemo reći pas je prijatelj, pošto je glavna reč ove sintagme imenica, ovo je imenička sintagma.
Kod pridevskih sintagmi naravno glavna reč će biti pridev. Ako kažemo da je pas veoma lep, ne možemo reći pas je veoma. Reći ćemo pas je lep i tu nam je glavna reč pridev. U priloškim sintagmama glavna reč je prilog. Ako pas laje suviše glasno, kako on laje? Glasno laje. U pitanju je prilog, pa je ovo priloška sintagma. Kod glagolskih sintagmi, iako ovdje imamo samo jedan primjer, prilazio je tiho režeći, imamo glagole koji nisu u ličnom glagolskom obliku, to jest nisu predikati. Koji su to glagoli koji nisu lični i ne čine predikate? To su glagolski prilog prošli, glagolski prilog sadašnji i infinitiv. U ovom slučaju imamo glagolski prilog sadašnji. Prilazio je tiho režeći. Kako je prilazio? Prilazio je režeći. Glavna reč nam je u ovoj sintagmi glagol i zato ovakvu sintagmu nazivamo glagolskom sintagmom. Da podvučemo i ponovimo još jednom kakve su to glagolske sintagme. Glagolske sintagme su one sintagme čiji je glavni član glagol u obliku glagolskog priloga sadašnjeg ili prošlog ili infinitiva. Znači, član glagolske sintagme nije lični glagolski oblik jer je lični glagolski oblik predikat. Evo, pred vama su 3 rečenice. Šetajući parkom našao je lopticu, došavši kući igrao se i zaspao. I treća, veoma je važno redovno trenirati. U ovim rečenicama, u svakoj rečenici možemo uočiti po jednu sintagmu. Šetajući parkom je sintagma čija je glavna reč šetajući i to je glagolski prilog sadašnji. Došavši kući, glavna reč je došavši i to je glagolski prilog prošli. Redovno trenirati, glavna reč je trenirati i u pitanju je infinitiv. Ako bismo gledali ove 3 rečenice, to jest 3 različite sintagme i po službi, prva glagolska sintagma bila bi priloška odredba za način jer govori na koji način je pas našao lopticu. Druga glagolska sintagma, došavši kući, bi bila priloška odredba, ali za vreme, jer nam ona zapravo govori da se igrao i zaspao kada je došao kući. Treća glagolska sintagma, redovno trenirati, je veoma važno. Trenirati je infinitiv i u ovom slučaju ova sintagma, osim što je glagolska i subjekatska sintagma, jer nam govori šta je to važno. Da obratimo pažnju na nešto što naizgled nije toliko bitno, ali ume da vas buni. Terminologija koja se koristi u sintagmama, to jest pri objašnjenju njihovih glavnih ili zavisnih članova, je različita u zavisnosti od udžbenika ili zbirki zadataka. Znači, termini koji se pojavljuju su glavni član sintagme, nezavisni ili nadređeni član sintagme nasuprot zavisnom ili podređenom članu sintagme. Najčešće se ipak upotrebljava ovo glavni ili nezavisni član nasuprot zavisnom članu. Naravno, rekli smo da postoje i članovi sintagme koji su u naporednom odnosu, što zapravo znači paralelnom odnosu, da su jednako važni. Sintagme mogu da budu šire i uže, ili kako vi volite da kažete, velike i male. Na ovoj fotografiji vidimo jednog veoma srećnog psa i mi možemo da kažemo da je ovo veoma srećan pas, jedna veća sintagma u kojoj vidimo da je glavna reč pas, jer mi vidimo koga vidimo, vidimo psa. Međutim, u ovoj grupi reči, u ovoj sintagmi veoma srećan pas, pojavljuju se još 2 reči koje su se grupisale po svojoj službi i po svome značenju. Imamo reči veoma srećan koje nam opisuju psa. Ovo veoma srećan je uža sintagma koja se nalazi u široj sintagmi. Ta sintagma kao glavnu reč naravno ima pridev i ona bi bila nekakva pridevska atributska sintagma jer nam opisuje psa. E sad, kada bismo upotrebili sledeću konstrukciju, da mi na ovoj fotografiji vidimo njegovo nasmejano lice, mi možemo reći da je to jedna sintagma u kojoj je reč lice glavna reč
i to glavna reč ove šire ili velike sintagme, ali u okviru nje imamo užu sintagmu, kakvo lice, njegovo nasmejano lice, s tim što ovog puta to je sintagma sa članovima u naporednom odnosu, jer ne možemo da se odlučimo da li je važnija reč njegovo lice ili nasmejano lice. Znači, sintagme mogu biti šire i uže. U široj sintagmi nalazi se uža sintagma koja daje neku detaljniju informaciju o glavnom članu sintagme. Sad, da proverimo šta ste zapamtili. Naravno, na listićima koje sam vam ostavila imate zadatke koje ćemo na ovaj način zajednički rešiti. U rečenicama koje su pred vama treba da pronađete sintagmu, da je podvučete i da odredite kakva je prema odnosu njenih članova, zavisna ili nezavisna, kakva je prema vrsti i kakva je prema službi. Šta ja sad to pričam? Šta to tražim od vas? Nezavisna ili zavisna sintagma, imenička, pridevska, priloška i da li je ona subjekatska, objekatska, atributska. Znači za svaki primjer koji je pred nama da pokušamo to da odredimo. Evo prve rečenice. Tokom čitavog časa nastavnica srpskog pričala je uporno i bez prestanka o dosadnim sintagmama. Kao i uvek, moj savjet je da izdvojite prvo predikat iz rečenice, kako ga ne biste slučajno uvrstili u neku od sintagma. Ovde, u ovoj rečenici, predikat je pričala, to jest pričala je. Prvo podvucite ili zaokružite sintagme i potražite njihove glavne članove. Idemo redom, kao što sam vas učila. Kada ste pronašli predikat, pokušajte da pronađete subjekat, objekat, pa tek onda sve ostale članove. Nastavnica srpskog. To je sintagma koju vidimo i koja nam odgovara na pitanje ko je pričao. Ko je pričao? Odgovor je nastavnica. Glavna reč ove sintagme je nastavnica, pa je ovo imenička sintagma, a pošto imamo vršioca radnje, onda je ovo imenička subjekatska sintagma. Šta još ovdje imamo? Nastavnica srpskog pričala je o dosadnim sintagmama. O kome ili o čemu? O sintagmama. Naravno da vidimo da su sintagme ovdje glavni član. U pitanju je imenica, što znači da je ovo imenička sintagma. A po svojoj službi, pošto govori o čemu je nastavnica govorila, jeste objekat, u ovom slučaju nepravi objekat, jer imamo predlog o, znači pričala je o dosadnim sintagmama. Imenička objekatska sintagma. Gde još vidimo sintagme? Tokom čitavog časa. Priloška odredba za vreme, čija je glavna reč čas. Kada je pričala, tokom čitavog časa je pričala, čas je imenica, prema tome ovo je imenička sintagma sa službom priloške odredbe za vreme. Kako je nastavnica pričala? Nastavnica je pričala uporno i bez prestanka, pa je ovo sintagma koja je po svojoj službi priloška odredba za način, ali sa članovima u naporednom odnosu, jer ne možemo da odlučimo da li je važnije to što je uporno pričala ili što je bez prestanka pričala o sintagmama. Oba člana jednako su važna. U drugom i trećem primjeru imamo rečenice da se sintagme pojavljaju na završnom ispitu i svaki bod je vrlo važan zbog upisa u željenu srednju školu. U prvoj rečenici izbacimo prvo predikat. Pojavljuju se. Ko se pojavljuje? Sintagme. Sintagme su nam subjekat, ali ovo je jedna reč koja nam nije dovoljna za formiranje sintagme, to jest grupe reči objedinjene značenjem i službom. Ali vidimo da imamo na završnom ispitu i to je sintagma čija je glavna reč ispit. Gde se pojavljuju? Pojavljuju se na ispitu. Ispit je imenica, pa je ovo imenička sintagma. I po svojoj službi ovo bi bila priloška odredba za mesto, gde se sintagme pojavljuju.
Ako kažemo da je svaki bod vrlo važan zbog upisa u željenu srednju školu, u ovoj rečenici prvo treba pronaći predikat. Je vrlo važan. Jeste predikat i to bi trebalo pogledati kakav predikat. Ovo nije glagolski, već imenski predikat. Ko je važan? Važan je svaki bod i naišli smo na prvu sintagmu čija je glavna reč naravno bod, jer ne možemo reći svaki je vrlo važan, već je bod vrlo važan. Prema tome, bod je imenica i ovo je imenička subjekatska sintagma. Sljedeća sintagma je ona koja najčešće proizvede greške, jer mislite da je samo zbog upisa, a zapravo ova sintagma je velika i ona kaže zbog upisa u željenu srednju školu. Sve je ovo nekakva priloška odredba za uzrok po svojoj službi. Ali šta je njena glavna reč? Bod je važan zbog upisa. Upis je glavna reč. Ne možemo reći zbog školu. Prema tome, ova velika, šira sintagma je imenička sintagma, ali u njoj imamo jednu užu sintagmu koja nam opisuje upis, daje nam detaljne informacije o upisu. Kakav upis? U željenu srednju školu. Upis u željenu, upis u srednju ili upis u školu. Naravno da je glavna reč škola i da je ovo imenička sintagma, ali atributska jer opisuje imenicu upis. Ovdje u ovoj rečenici imamo još jednu sintagmu. Unutar imenskog predikata kriju nam se dve reči. Vrlo važan. Naravno, ne možemo reći bod je vrlo, već bod je važan. U okviru imenskog predikata imamo sintagmu koja je glavna reč važan, a važan je pridev, pa je ovo pridevska sintagma. Hajde da uradimo još jedan primjer. Kroz našu učionicu je protrčao jako sladak pas veselo mašući repom. Kao i do sada, prvo u rečenici obeležite predikat. Je protrčao. Tako je. Je protrčao je glagol u ličnom glagolskom obliku i on je ovdje predikat. Postavimo sada sebi pitanje ko je to radio i potražimo ostale rečenične članove, gledajući naravno da li su u pitanju reči, sintagme ili rečenice. Ovdje nam je subjekat rečenice, to jest vršilac radnje, jako sladak pas. Jako sladak pas je protrčao. Glavna reč je naravno pas. Pas je imenica, pa je ovo subjekatska imenička sintagma. Osim toga, pas je protrčao kroz našu učionicu. U ovoj sintagmi glavna reč ne može biti kroz ili našu, već da je pas protrčao kroz učionicu. Učionica je glavna reč gdje je on izvršio radnju. Iako je ovo priloška odredba za mesto koja nam govori gdje se radnja odigrala, glavna reč ove sintagme je imenica. I nakon toga imamo objašnjenje kako je pas protrčao. Pas je protrčao veselo mašući repom. Glavna reč u ovoj sintagmi je mašući. Kako je protrčao? Protrčao je mašući. Mašući je u ovom slučaju glagol. Glagolski prilog sadašnji i ovdje smo naišli na glagolsku sintagmu. Možda uočavate i jednu užu sintagmu u široj sintagmi, jer ako smo imali jako sladak pas, ovo jako sladak, ne možemo reći jako pas, ali možemo reći sladak pas, pa u ovom primjeru imamo užu sintagmu pridevsku i atributsku sintagmu koja nam opisuje psa. Kraj? Ne, nikako. Očekuju nas još zadaci i zbirke za završni ispit koje ste mogli da pronađete uz lekciju. Uradite ih, a zatim pogledajte ostatak videa u kome ćete pronaći njihova rešenja. U navedenoj rečenici potrebalo je podvući glavni član imeničke sintagme. Najčuveniji mitski svirač bio je Orfej. Imenička sintagma koja se ovdje pojavljuje jeste najčuveniji mitski svirač i već sam zadatak vam kaže da je glavna reč imenica. U ovom slučaju to je imenica svirač.
Pred nama su podvučene imeničke sintagme u kojima je trebalo odrediti glavne reči. Žarkova majka je danas došla u školu. Postavljamo pitanje ko je danas došao u školu? Majka. Majka je glavna reč prve sintagme, dok u drugoj sintagmi imamo veoma vredna učenica. Ema je ko? Ema je učenica. Učenica je glavna reč druge sintagme. Uz sintagmu koja je podvučena, a rečenica glasi iz daljine sam čuo brujanje aviona, brujanje aviona je podvučena sintagma, trebalo je odrediti koja je njena služba. Ja sam subjekat, neiskazani, sam čuo predikat, šta sam čuo, brujanje aviona, prema tome ovo je pravi objekat. U ova tri niza koji su pred nama trebalo je pronaći glagolske sintagme. Tu je znači trebalo upotrebiti ono pravilo koje smo učili da glagol u ličnom glagolskom obliku ne može biti član sintagme, ali da to mogu biti glagolski prilog sadašnji, glagolski prilog prošli i infinitiv. Prema tome, grickati semenke je sintagma, sklonivši se u hlad i odmahujući glavom. Grickam semenke je, na primjer, prezent, sklonit ću se u hlad futur, i odmahni glavom je imperativ, tako da sve ovo mogu biti rečenice, već su formirane celine kojima iskazujemo nešto. Znači imaju puno značenje, dok ove podvučene grupe reči jesu sintagme, i to kakve sintagme? Ove posljednje koje smo učili, glagolske sintagme. Navedene sintagme trebalo je povezati sa njihovim vrstama. Veoma pažljiv. Kakav? Pažljiv. Ovo je pridevska sintagma. Pažljivo slušajući. Slušajući je glavna reč i to je glagolska sintagma. Imamo pažljiv mladić. U njoj je glavna reč mladić, imenica. To je imenička sintagma. U narednom zadatku trebalo je zaokružiti slova ispred rečenica u kojima su podvučene imeničke sintagme. To su bile prve dve rečenice. Došao je po jakom nevremenu, došao je po nevremenu, nevreme je imenica, imenička sintagma. Pili smo vodu sa izvora, pili smo vodu, voda je imenica, imenička sintagma, ali ne bi bilo loše da analiziramo i ove ostale. Dosađivao se čekajući u redu, kako se dosađivao čekajući, glagolska sintagma. Veoma oprezno je pristupio poslu, kako je pristupio poslu oprezno, priloška. Prišavši bliže, uneo mu se u lice, kako mu se uneo u lice, kada je prišao bliže, prišavši bliže, glagolska sintagma sa glagolskim prilogom prošlim. U navedenom primjeru trebalo je pronaći subjekte koji su iskazani sintagmom i to su primjeri vrata krčme, jer postavljamo pitanje ko je išaran, vrata krčme su išarana. Šta visi pod krovom? Stari venac đurđevskog cveća. I ko ili šta je izlepljen? U ovom slučaju okna na prozorima izlepljena su požutelim starim novinama. Okna na prozorima su subjekatska sintagma. Sada smo stvarno došli do kraja. U predstojećem periodu u našoj Google učionici očekivaće vas kviz sastavljen od primjera sintagmi koje su se u posljednjih par godina pojavljivale na završnom ispitu. Hvala na pažnji i doviđenja.